U saradnji sa Kancelarijom za mlade i tehničkom školom u Ivanjici, Nacionalno udruženje roditelja Nurdor i ove godine tradicionalno obeležava Svetski dan dece obolele od raka i u našem gradu. Naime, kako bi pokazali svoju podršku oboleloj deci, ali i njihovim porodicama, Ivanjičani su bili u prilici da pazare razne suvenire po simboličnim cenama. Danas smo se ovde okupili sa ciljem da uspemo da prodamo što više stvarčica i tako nekih crteža dece obolele od raka, kako bi skupili novac za njih i za udruženje Nurdor, to je udruženje roditelja dece obolele od raka. I smatram da je jako bitno proširiti svest ljudima danas, da je jako bitno da svi budemo humani i da koliko toliko možemo pomoći i učestvovati u ovoj akciji. Jako je veliko interesovanje, danas je baš dosta ljudi ovuda prolazilo i dosta ljudi je dalo pomoć koliko su bili u mogućnosti. Smatram da ne treba uvek da čekamo neki povod, nego jednostavno treba podići svest o tome da što češće radimo ovakve stvari. Nurdor će tokom 2024. godine kroz svoje aktivnosti posebnu pažnju posvetiti promociji i unapređenju prava dece u bolnicama, jer je od neizmerne važnosti za čitavu porodicu deteta da lečenje bude humano.